Pozdravljeni na Mennex The Producer kanalu. Danes vam bom predstavil, kako sem do konca sestavil motor. Vabljeni k ogledu. Na tak način sem nataknil stisnjeno vzmet in tesnilo na pokrivno cev. Glave cilindrov sem skupaj z vijaki postavil na cilindre in enakomerno približal vijake. Ja, to vam ne bi videl, ker jaz sem režiser. Adijo. Tesnila izpušnega kolektorja so oplaščena s kovino zaradi velike temperature. Tesnilo sesalnega kolektorja pa plašča iz kovine nima.
Prvič sem vijake glave enakomerno približal, potem naj bi jih zategnil 45 plus 45 plus 30 stopinj, vendar si jaz pomagam z moment ključa, kjer ga postopoma nastavim in pa seveda po svojem občutku v rokah. V tem primeru sem vijake zategnil na 110 mm. Montaža kopijskih palic. Vidiš, kad ne ide više, onda je dosta. Da, zapravo ne zvadiš van... Kad pukne ovde, je dosta. Okay. Tukaj pa je prikaz nastavitve ventilov. Jaz sem si že pred montažo motorja na Erminici glavni gredi pocaknil, naj so bati v zgornji mrtni točki. No, v tej točki se tudi ventile nastavlja, oziroma ko je bat na zgornji mrtvi točki in na vžigu. Sesalni in izpušni ventil sem nastavil na 15 stotink mm. Neće tu se tučat. Na.
da si dojc. I to ide sve pod kontrolom. Sve pod kontrolom. Po jusu. Ne, jus nije imao kontrole. Ne, jus nije imao kontrole, ne. Ne. Ja. Tako je bilo dobro da je nije trebao. Ovakvi kladu i još malo znam. Ajde, donesi dva. Donesi mi dva, ma di tu znači. Jedna mala, jedna velika. Ajde, ovo se dvaja. Funziona. Bože, kladu da sve. Evo, znaš, to je kod aviona. Moraš ovako da probaš. Ma daj. Stavi ovo gore da vidim da radi. Onda nećeš dobit vina. Ne dobiš, tako nećeš dobiti. Daj ovo malo, ovako držim. Nećeš dobiti. Ovako. Tako nećeš dobiti. Onda idem odmah. Ma da, šta me ne briga. Onda on ne je čistio proti sela. Celi dan radim... Za džabe. Za čašu vina. A još joj nisam dobio. Ja. Ne možeš da vidiš. Ma... Šta nisi dobio? Čaše vina. Ma šta me ne briga da nisi dobio. Ima tamo bačva i ti tamo na baču popit. Kako će stavit vika tamo? Peški. B. To si polio sve svogde. A ovo to je kriminal. Kriminal, da. Šta ćeš, si kupio novi? Novi kriminal. Nije baš nešto. Hoćeš da popiješ ovo? Orehovac. Od orasa, ne? Pogledaj što ima ovo. Vidiš šta je unutra, pogledaj. Da, znam. Jedan. Dva. To je. Aj, vidiš šta se napravi. Je puno. Da. Thank you.
Znam ja tebe. Ja sam krivo. Da sam digao krivo. Pištol kad si puško bila. Hodi ravno pa nećeš bit kriv. A ti je ravno tamo. Čekaj, sad moramo jedan šraf staviti. Evo ovaj. Stavi skup. Stavi mi još jedan gore. Gdje si stavio imbuš? Hvala vama. Toto, dej mi! Hvala za ogled, več pa v naslednjem delu.